Stefane, svaka utakmica je teška za sebe. Međutim, s obzirom na dobre rezultate, a ja bih rekao i s obzirom i na dobru atmosferu koju ima Ozren, jedan dobro organizovan klub sa jednim mladim čovjekom koji je bivši fudbaler koji vodi klub. Dakle, jedna dobra sredina koja želi da igra fudbal, tako da sa te strane je dobro, sa druge strane bit će teško jer se radi o dobrom rivalu. No, dobro, kao što ste rekli, Ozren ima dobru ekipu, to si pokazali u pripremnom periodu i sada u prvenstvu. Jako ekipa, imaju čvrstu igru u kući posebno. Sad, za nas je svaka utakmica teška i svaku utakmicu idemo na pobedu bez obzira da li to kući ili na stranu. Tako da siguran sam, s obzirom da je atmosfera prvo u ekipi u stačionici na zadovoljavajućem nivou, da ćemo otići gore da igramo fudbal i na pobedu i nadam se da ćemo to ostvariti. Kad se pogleda tabela i kad se pogledaju utakmice koje će se igrati u ovom kolu, bit će veoma značajno mnogo toga što će se dogoditi. Ja bih rekao da će ovo kolo biti, kad je u pitanju neka završnica, veoma bitna. Pa dobro, da, s obzirom da uglavnom igraju rivali, igra je Carpe Santin, idu u Varvarinu, da će biti nekoliko derbija. Da, nekoliko, da nazovemo, derbija. S obzirom sada mi, ako nas Bog malo pogleda i malo više sreće imamo u završnici, ja mislim da možemo s to pomoći da se priključimo gore, da budemo vrhu tabele, da možda čak i povedemo na tabeli. Marijan Živković je na, u Beogradu na licenci i on mi je odredio da razgovaram sa tobom za kao najavu. Kako je situacija, ajde sad malo i sa te strane, kako je situacija u ekipi? Super, bez obzira jesi da je šef ko šef, bitan ključ da kažem na treningu i sve on to. On je dao naloge šta da se radi. Da, s obzirom da njegovi pomoćnici rade kako treba po njegovom nalogu. Mislim da ne odsećuje se toliko, da je ozbiljnost na treningu maksimalno bez obzira što šef nije tu. Tako da, danas, da će sve da bude kako treba. Što se tiče toga ko može, ko ne može, povređeni, je li tu sve okej? Sve je okej, nemamo igrača s povredama i sve to. Ja mislim da ni s kartonima nemamo, ili je samo Neca mali, ja mislim da on ima samo, da, Petro. I to je to. Dobro, kada ćemo dobar fudbal, srećan put. Da, razi, hvala.